Uprkos činjenici da je imunizacija u našoj zemlji po zakonu obavezna, neretko se dešava da roditelji iz straha od neželjenih reakcija i posledica, o čemu se poslednjih godina u javnosti vode polemike, odbijaju ili odlažu vakcinisanje deteta. Sugrađani sa kojima smo razgovarali kažu da u ovoj oblasti nisu dovoljno informisani, te da svoj glas svakako daju vakcinama i medicinskoj struci. Naravno, zato jer je to nauka. Tu nema babskih priča i dokazano je, zato recimo ne umiremo od polija i od velikih boginje i tako dalje. Pa ne znam, zavisi ko je. Mislim, sad ja se ne razumim baš u vakcinisanju i to sve, ali ne znam, bila sam vakcinisana možda 3 puta u životu. Nisam još majka, ne znam. Kad budem rodila decu svoju, kad budem imala svoju porodicu, onda ću znati. Iskreno ne znam šta da vam kažem, s obzirom da sam majka troje malih, to je tri mala djeteta koje imam. Znači, evo sad smo imali predškolca, vakcinisali smo ga. Šta uraditi, šta ne, zaista ne znam šta je dobro, šta nije. Znači, ne znam, mislim da su nas stavili pred svršen čin roditelje, nismo upoznati s medicinom, ne znamo šta je dobro. Zakon nam nalaže da ih vakcinišemo, jeli? Ne znam, mi smo eto odlučili da ćemo ih vakcinisati, svi troje su do sad vakcinisani. U prilog imunizaciji najbolje govori činjenica da variole više nema. Bolesti od koje je tokom prošlog veka umrlo skoro 500 milijardi ljudi. Zahvaljujući vakcinaciji skoro da je iskorenjena dečija paraliza, a oboljevanje od drugih zaraznih bolesti smanjeno je na desetine pa i stotine puta. Stavovi da je bolje preležati neku zaraznu bolest i steći imunitet prirodnim putem nisu ispravni, jer dolaskom u kontakt sa mnogim zaraznim bolestima mi ne razvijamo antitela, kažu lekari. Priča o antitelima i o imunitetu je veoma kompleksna. A imunizacija upravo služi zbog toga, da, znači na veštački način, ali moram da podvučem u najpozitivnijem smislu reči veštački, jer često reč veštački ima neki negativni prizvuk. Znači, bez toga da obolimo, preko dolaska u kontakta sa tim zaraznim uzročnikom, mi stvorimo antitela i budemo zaštićeni, možda, kažem, i tokom čitavog života. Cilj sistematske obavezne imunizacije je da se dostigne obuhvat od 95% na nivou celokupne populacije dece koje prema kalendaru zdravlja treba vakcinisati. Suština zajedničkih napora u svim zemljama je dostizanje i održavanje kolektivnog imuniteta populacije protiv zaraznih bolesti.